večeras slušate. Radio Teatar. Lev Nikolajević Tolstoj. Živi leš. Mama, kako je Lize? Dadilja kaže da stalno plače. Kako to da ne može da se smiri? Napustila je muža, oca svoga deteta, i vi biste hteli da bude mirna. Što je učinjeno, učinjeno. Feđa nije rđav čovek. Naprotiv, on je divan čovek. I pored svojih slabosti. Baš je divan čovek. Čim dođe do novca svog ili tuđeg, on... Mama, on nikad nije uzimao tuđ novac. Svejedno, ženin. Pa on je sav svoj imetak ostavio ženi. Kako da ne ostavi kad zna da će sam sve proćerdati? Proćerdati ili ne, tek znam da nije red razići se s mužem. Naročito s takvim mužem kakav je Feđa. Po tvom mišljenju, tvoja sestra treba da čeka da njen muž sve proćerda i u svoju kuću dovede ljubavnice ciganke. Nema on ljubavnice. U tome jeste nesreća, što vas je on sve opčinio. Ali mene neće, ja sam ga prozrela i on to zna. Blagodarim Bogu što se Liza sada odlučila i što je sve svršeno. A možda i nije svršeno? Samo da on da razvod. Pa kakva korist od toga? Liza je mlada i još može da bude srećna. Mama, to je ružno. Ja znam. Vi mislite na Viktora Karenjina? On je već 10 godina voli i ona njega voli. Voli, ali ne kao muža. To je prijateljstvo iz detinjstva. Saša, dete moje, ti si suviše mlada da o tome sudiš. Ana Pavlovna, Viktor Mihajlović su stigli. Zamoli ga da uđe. Molim. Saša, obavesti Lizu. Da, mama. Drago mi je što vas vidim, Ana Pavlovna. Lizaveta Andrejevna mi je poslala pisamce da dođem. Je li zdrava? Zdrava je. Odmah će doći. Vi sigurno sve znate. Znam. Pa ja sam prekjuče kada je od Feđe došlo pismo, bio ovde. Ali da li je to konačna odluka? Razume se. Bilo bi strašno još jednom doživeti sve što se zbilo. On je obećao razvod... I mi ćemo nastojati na tome. Ali Lizaveta Andrejevna ga je tako volela. Njena ljubav je prošla kroz mnoga iskušenja i jedva ako je išta od nje ostalo. Bilo je tu i pijančenja, i varanja, i neverstava. Zar se takav čovek može voleti? Radi ljubavi se sve može. Evo dolazi Liza. Ostavljam vas nasamo. Viktore Mihajloviću, imam veliku molbu. Sve što bude u moje moći. Vi očigledno sve znate. Da, da, znam. Pisao mi je kako smatra da je sve svršeno. Odgovorila sam mu da prihvatam njegov predlog za razvod. A kasnije? Kasnije sam videla da je to ružno sa moje strane, da ja to ne mogu. Sve drugo samo ne raskid. Jednom reči, predajte mu ovo pismo.
I dovedite ga. Recite mu da ga ja molim da sve zaboravi, da se vrati. Učinit ću sve što mogu. Čudite se što baš vas molim. Ne. Uostalom, treba govoriti istinu. Jeste, čudim se. Obratila sam se vama jer znam da ga vi volite. I njega i vas. I ne volim sebe radi, već vas radi. I zahvaljujem vam što mi verujete. Učinit ću što mogu. Rekli su mi da je Feđa otišao ciganima. Plašim se te njegove strasti, treba ga spriječiti. Idite, nađite ga i recite da je sve zaboravljeno, da ga ja čekam. Ali gdje da ga tražim? On je kod cigana. Evo adrese. Ko sam? Ne može se više, Fjodore Vasiljeviću. Neka sada Maša sama peva. U redu, Maša, pevaj. Ah, čemu kriti? Fjodore Vasiljeviću, traži vas jedan gospodin. Kakav gospodin? Ne znam. Lepo je odeven, bunda od samurovine. Uvedi ga. Feđa! Viktore! Eto kome se nisam nadao. Tvoja žena mi je dala ovo pismo da ti predam. A ti svakako znaš šta ti Znam i moram reći... A nemoj misliti da sam pijan i neuračunljiv. Dakle, šta ti je rečeno da mi kažeš? Zamoljen sam da te nađem i da ti kažem da te ona čeka. Moli te da sve zaboraviš i da se vratiš. Hajde, hajdemo kući. Ti si bolji od mene. Nije teško biti bolji od mene. Ja sam hulja, a ti si dobar čovjek. I baš zbog toga neću da menjam svoju odluku. Kako da pođem? Pođimo sad k meni. Reći ću da ćeš se vratiti sutra. Šta sutra? I dalje ću ja biti ja, a ona, ona. Ne, ne, ne. Bolje odmah izvaditi zub. Da ja sam govorio da me napusti ako ne održim reč. Nisam održao i svešao. Za tebe, ali ne i za nju. Čudno je što se ti brineš. Da nam se ne rasturi brak. Feđa, ja bih... Ne, ja ću da krenem, Feđa. Zbogom. Maša, voliš li me? Izgleda da volim. Da li ti je dobro? Razume se da mi je dobro. Kad su gosti dobri, onda je i nama veselo. Znaš li ti, Maša, ko je bio ovaj gospodin? Čula sam prezim. To je izvrstan čovjek. Dolazio je da me vodi kući, ženi. Ona mene budalu voli, a ja... Eto šta radim. A, to nije dobro. Treba da idete ženi. Treba se sažaliti. A ja mislim da ne treba. Ako ne voliš, onda ne treba. Jedino zbog ljubavi. Vredi. A otkuda ti znaš? Možda. Možda i znam. Poljubi me. Maša. Zapevaj mi još jednom. Pa onda dosta. Neka me
pravda ubije. Temerello Chris. Ah, čemu krit što postali smo strani? Ne treba ništa jedno drugom reći. Izmučen sam, ali teški bol će proći. Ah, čemu bol i čemu strah? Poštovana Ana Dmitrijevna, j'espère que je ne force pas la consigne. Vi znate da vous êtes toujours le bienvenu. Jeste li primili moje pisance? Primio sam i evo mog odgovora. Prijatelju moj, postajem sve očajnija. Nikad kod Viktora nisam primjećivala takvu tvrdoglavost, takvu nemilosrdnost, ravnodušnost prema meni. Od kako je ova žena ostavila muža, moj sin se sasvim promenio prema meni. Kako stoje stvari? Po svaku cenu hoće da se ženi. Aha. Šta muž? Da je razvod. I Viktor pristao na to. I sva ta prljavština, advokati, dokazivanje krivice. Tu sa je diguto. I to njemu ne smeta. Ne razumem ga. On onako osjetljiv, obazriv. Voli. A kad čovjek stvarno voli, onda... To je neka mađija. Danas u 2 sata. Prema tome sada. Evo, ta žena treba da dođe ovam. Obećala sam Viktoru da ću je primiti. Ne umem da se snađem. Pa sam... po svoje staroj navici poslala po vas. Potrebna mi je vaša pomoć. Ja blagodarim. Razumete li? Ova njena poseta odlučuje Viktorovu sudbinu. Trebalo bi ili da ne pristanem, ili... Jeste li vi govorili sa Viktorom? Razgovarao sam s njim. Ta ljubav je tako zavladala njime, a on je čovjek koji se postepeno, ali sigurno predaje. Što jednom uđe u njegovo srce, to više ne izlazi. Razume se, bolje bi bilo da se oženi devojkom koju vi znate, volite. Lizaveta Andrejevna je, međutim, veoma dobra, mila i čestita žena koja ume da voli. Čestita žena koja se odlučuje da ostavi muža. A, ne mogu da vas poznam. Oh. Surovi ste. Njen muž je jedan od onih za koje se kaže da su jedino sebi neprijatelji. Ali on je veći neprijatelj svoje ženi. Monius, to je slabić, sasvim propao čovjek, pijanica. Pa kako onda osuditi ženu koja ostavlja takvog čovjeka? I Monius, nije ona ostavila njega, već on nju. Kneže, moje duboko poštovanje. Mama, svratio sam da vam kažem da će Elizaveta Andrejevna sada doći, pa vas molim, preklinjem, samo jedno. Ako ste i dalje protiv mog braka... Razume se, još uvek sam protiv. Molim vas, preklinjem, nemojte reći da se ne slažete. Nemojte odlučivati u negativnom smislu. Mislim da o tako nečemu nećemo ni razgovarati. Hteo sam samo da je upoznat. Nama s našom sedom kosom teško je da razumemo mladež. Svi su protiv mene. Viktore, ti možeš da učiniš to, ali ćeš me ubiti. Pa to je više nego surovost, mama. Mama uvek gore govori nego što čini. Lizaveta Andrejevna Protasova. Ja idem. Mama, molim vas. Ostavljamo vas u 4 oka. Neka izvoli. Molim.
Dmitrijevna, ja sam vam tako zahvalna što ste poželjeli da me vidite. Izvolite, izvolite, sedite. Liza, meni vas je žao. Vi ste mi simpatični, ali ja volim Viktora. Ja znam njegovu dušu kao svoju, on je ponosit na svoju moralnu uzvišenost, on je čist kao devojka. Znam. Ja sam se spremala da ga dam ženi i da ne budem ljubomorna. Ali da ga dam onako čistoj ženi kao što je on čist. Ja, zar sam ja? Oprostite, ja znam, vi niste krivi, ali ste nesrećni. A ja znam njega. Sada je spreman da sve podnese. I podneće. I nikad neće reći. Ali će patiti njegov uvređeni ponos i on neće biti srećan. Ja sam mislila i o tome. Vi ste pametna, dobra žena. Ako ga volite, onda njemu želite više sreće nego sebi. A šta ja mogu kad on kaže da neće da živi bez mene? Govorila sam mu, budimo prijatelji, ali udesite svoj život. Ne vezujte svoj čist život za moj nesrećni život. On neće. Da, sada neće. Nagovorite ga da me ostavi. Ja sam saglasna. Ja ga volim radi njegove, a ne svoje sreće. Ali pomozite mi, nemojte me prezirati. Ja sam vas zavolela. Ipak je to strašno. Da vas je zavoleo još onda dok se niste udali. On kaže da me još tada zavoleo, ali nije hteo da remeti sreću svog prijatelja. Oh, kako je sve to teško. Ali ipak, volećemo jedno drugo i Bog će nam pomoći da nađemo ono što tražimo. Mama! Mila! Sve sam čuo. Očekivao sam to. Vi ste je zavoleli i sve će biti dobro. Kako mi je žao što ste sve to čuli. Ja ne bih govorila. Ipak, ništa nije odlučeno. Mogu samo jedno da kažem. Da nije svih tih teških okolnosti, bilo bi mi drago. Samo, mama, molim vas, nemojte se promeniti. Fjodore Vasiljeviću! Feđa, otvori! Otvori! Šta si se zaključao? Baš ti hvala što si došla. Dosadno je. Strašno je dosadno. Pa što nisi došao do nas? Opet plješeš ti. Obećao si. Znaš da nemam para. Zašto li sam te zavolila? Maša, Maša. Zašto, Maša, Maša. Da voliš odavno bi se razveo. Oni su te molili. I kažeš da ne voliš, a držiš se nje. Izgleda da nećeš. Pa ti znaš zašto neću. Sve to ko ješta. Dobro kažu ljudi da si ti pust čovjek. Šta da ti kažem? Da me boli to što te govoriš ti, to i sama znaš. Ne, ništa tebe ne boli. Znaš da mi je tvoja ljubav jedina radost u životu. Jako moja, ali tvoje nema. Pa neću da te ubeđujem, nema potrebe, ti sama znaš. Zašto me mučiš? Ko koga muči? Dobar. Maša, prestani, treba živeti, a ne jecati. Tebi to nikako ne priliči. Lepotice moja, lepotice. Reci, voliš me. Pa koga bi je drugoga, Maša? Maša, Maša, tu si znači, a prokleta zabludela ovca. Mama, pusti me, oče, ma što me uhodite? Gospodinu poštovanje. Maša, šta to radiš sa nama, a? Ne radiš dobro, gospodine. Upropašćuješ devojku. A. Ne valja. Ružno činiš. Ajde, stani maramu i gubi se odmah. Pusti me. Ma vidi ti nje, pobegla. A šta da kažem horu? Petljaš se sa goljom, a? Šta imaš od toga? Ne petljam se, nego volim gospodina i to je sve. Ja ne napuštam hor, ja ću pevati, a što... Ne pričaj! Kosu ću ti ščupati, propalice! Ko je još tako postupao? Ne valja, gospodine. Mi smo te voleli. Koliko smo ti puta džabe pevali? Ja. Žalili te! A ti... Vidiš šta radiš. Ni zbog čega si upropastio ćerku, rođenu, jedinu, premilu, briljantnu.
vrednu, neocenjivu, u đubre si je bacio. Eto šta si uradio. Nemaš ti Boga. Uzalud me ti, Nastasja Ivanovna, nabeđuješ. Tvoja kći mi je kao sestra, ja čuvam njenu čast. I nemaš šta da sumnjaš, ja je volim, pa šta da radim? A nisi je voleo dok ste bili pri parama. Da. Da si onda platio horu jedno 10.000, uzeo bi je kako priliči. Jeste. A sada si sve proćerdao. Odveo je kradom. Sramota. Sramota. Gospodine. Sramota. Ona nije odveo. Ja sam sama došla k njemu. I ako me sad odvedete, opet ću mu doći. Volim ga, eto, volim ga. Moja ljubav je jača od svih važih katanaca. Ajde! Ja neću! Ajde! Neću! Mašenka, dušo! Mašenka, ajde me gunđaj. Ajde! Nisi lepo postupila i hajdemo. Ajde! Dosta razgovora. Mrš! Oprostite, gospodine. O, pardon, nehotice sam bio svedok ove neprijatne scene. O, knez Sergej Dmitrijević, ostavite nas na samo. Maša, izvedi tvoje roditelje. Kneže, šta želite od mene? Stvar je u tome što su me sin mog starog prijatelja, Ane Dmitrijevne Karenjine, pa i ona sama, zamolili da neposredno od vas saznam o vašim odnosima prema vašoj ženi, Lizaveti Andrijevnoj Protasovoj. Moji odnosi sa mojom ženom, mogu reći mojom bivšom ženom, potpuno su prekinuti, i to ne njenom, nego mojom krivicom. Molili su me da saznam šta nameravate. Dajem joj punu slobodu. Ja znam da ona voli Viktora Karenjina. Pa neka. Smatram da je on veoma dosadan, ali veoma dobar, čestit čovjek i mislim da će ona biti srećna s njim. Možda ga je ona volela kad se udala za mene, dešava se to. Najveća ljubav je ona za koju ne znam. Šta njima treba? Razvod. Ja sam spreman da ga dam, ali uslovi pod kojima treba da primim krivicu na sebe i sve laži vezane za to veoma su teški. Da, potpuno vas razumijem i slažem se. Kako ste dospeli do toga? Kako ste upropastili svoj život? Već 10 godina vodim raspustan život i prvi put se na mene zaželio čovjek kao što ste vi. Žalili su me prijatelji, bekrije, žene, ali razborit čovjek kao što ste vi. Hvala vam. Kako je došlo do moje propasti? Pre svega, vino. Šta god radio, uvek sam osjećao da to nije ono pravo. I zato sam se stideo. Bio sam predvodnik plemstva, radio u banci i bilo me stid. I tek kad bih popio, prestajao bih da se stidim, pa i ta muzika, ne opera i Beethoven, nego cigani. Takav život uliva čovjeku snagu. Te mile crne oči i osmeh, i što se čovjek više zanese, kasnije ga je sve više stid. Šta da im kažem? Recite da ću učiniti ono što oni žele. Ali kada? Pa, recimo, za 2 nedelje. Zbogom, Fjodore Vasiljeviću. Zbogom, kneže, još jednom vam zahvaljujem. Prestani da si igra s tim revolverom. Šta ti to smeta? Šta je? Da nećeš da se ubiješ? Može, može. Ja te razumijem. Jer oni hoće da te ponizati i ćeš im pokazati ko si. Sebe ćeš ubiti revolverom, a njih velikodušnošću. Ja te razumijem. Ja sve razumem. Ja sam genije. Muzika.
Da popijemo. Za tvoje veliko putovanje. Neću te odvraćati. Jeni je ravnodušan i prema životu i prema smrti. Ja umirem u životu i živim u smrti. Ti ćeš se ubiti da bi te ta dva bića žalila, a ja ću se ubiti samo zato da bi ceo svet shvatio šta je izgubio. I neću se kolebati, razmišljati. Pa te inem tas. E, gotovo. Ali još je rano. Odlazi, molim te, i predaj ovaj novac vlasniku gostionice. Zamoli ga da ti da pismo i pošiljku za mene. Dobro, Feđa. Sve će biti izvršeno. Ne mogu. Ne mogu da se ubijem. Ko je? Ja sam! Osjetila sam se da si ovde, što držiš revolver u rukama. Ej, pa boga mi, baš si budala. Jel ti to ozbiljno? Nisam mogao. Pa zar ja ne postojim? Bezbožniče, nije ti bilo žao mene. Fjodore Vasiljeviću, greh je to greh. Hteo sam da ih oslobodim, obećao sam. A ja? I tebe bih oslobodio. Zar ti je bolje da se mučiš sa mnom? O, kao što vidiš, bolje. Ne mogu ja bez tebe da živim. Kako ne ti mogu. Je život sa mnom, plakala bi malo, pa bi preživjela. Možeš? Ni malo ne bih plakala, đavo nek te nosi, kad ti mene ne žališ. Možeš, pa ja sam hteo da bude bolje. A tebi da bude bolje. Pa kako meni kad bih se ubio? A razume se, tebi. Ma šta tebi treba reći? Mogu šta? Reci šta to? Prvo. Treba da ispunim obećanje, da lažem i činim sve te gadosti koje su potrebne da bih se razveo. To ne mogu, maš! Zatim treba ih stvarno osloboditi. I ženu i njega. Oni su zaista dobri ljudi. Mnogo mi je dobra kad te napustila. Nije ona me napustila, već ja nju. A u redu, redu. Svemu si ti kriv. Ona je anđeo. I šta još? Ja te volim. Ako budem živeo, propastit ću te. To već nije tvoja briga. Ja i sama znam gde je moja propast. Svime sam na teretu, kako reče tvoj otac. Ne vredim. A kakva glupost. Ja neću od tebe da se otkačim. Neću, prikačila sam se. I to je sve. A to što ti loše živiš, piješ i lumpuješ, pa živ si čovek u kanice, to je sve. To je sve, prava strana, to je dobra strana. Ime joj to kaže. Čačurik. Lako je govoriti, Maša. A ti učini tako. Jesi li im pisao? I šta si pisao? Pisao si da ćeš se ubiti? Nisi pisao o revolveru? Nisam. Pisao sam da me neće biti. Odlično. Jesi li čitao šta da se radi? Mislim da sam čitao. Dosadan je to roman, ali jedno je u njemu vrlo dobro. On, onaj, kako mu ime, Rahmanov, napravio se čovek kao da se udavio. Eto, ni ti ne znaš da plivaš. Ne. Pa eto, daj ovamo to delo. Sve daj i buđala. Stani. Poći ćemo kući. Tamo ćeš se presvući. Kako? Ali to je prevara. Odlično. Pošao si da se kupaš, odelo je ostalo na obali, u džepu je budželar i ovo pismo. A onda? Onda ćemo otputovati i divno živeti. Feđa, uradio sam što si mi rekao. Kuda odlazite? A revolver? Uzmi ga. Uzmi. A mi... odlazimo!
Feđa je tako čvrsto obećao. I zato sam uveren da će ispuniti obećanje. Sramota me, ali moram priznati da me je ono što sam saznala o toj ciganki svega razrešilo. Nemoj misliti da je to bila ljubomora. To nije ljubomora. To je oslobođenje. Kako da vam kažem... Ja, opet vama. Vama. Tebi. Najviše me je mučilo što sam osjećala da volim obojicu. A to znači da sam nemoralna žena. Ti nemoralna žena. Ali otkako sam doznala da on ima drugu ženu i da mu ja znači nisam potrebna, oslobodila sam se i osjetila da mogu bez laganja reći da vas, da te volim. Sad mi je u duši jasno. Jedino me muči moj položaj, taj razvod, to očekivanje. Zamolio sam sekretara da ode do Feđe i da ostane tamo sve dok Feđa molbu ne potpiše. To odugovlačenje je i njegova slabost i čestitost. Neće da govori neistinu. Gospodin Voznesenski. Uvedite ga. Šta je bilo? Nema ih. Kako nema? I nije potpisao molbu. Molba nije potpisana, ali je ostavljeno pismo za vas, Elizavetu Andrejevnu. Ja vam nisam potreban? Niste. Zbogom. Hvala vam. Molim. Pročitaj mi šta piše. Lizo, Viktore, obraćam se oboma. Neću da lažem i da vas nazivam milima, dragima. Znam da sam vam, bez obzira što sam muž, smetao nizom slučajnosti. Ne mogu da savladam osjećanje gorčine i hladnoće prema vama. Teoretski ja vas volim, naročito Lizu, ali sam u stvari više nego hladan. Znam da nisam u pravu i da ne mogu da se promenim. Da lažem, da igram odvratnu komediju podmićujući u duhovnom sudu, kao i svata gadost, to mi je nepodnošljivo, odvratno. U takvoj gadosti ne mogu da učestvujem. Drugi izlaz kome ja pribegavam najjednostavniji je. Vi treba da se venčate da biste bili srećni. Ja sam smetnja tome, pa prema tome ja treba da nestanem. Eto, ja i nestajem. Kad primite ovo pismo, mene više neće biti. On se ubio, jeli? Znala sam, Feđa, Liza. Mili Feđa. Liza! Nije istina da ga nisam volela, da ga ne volim. Jedino njega volim. Ja sam ga ubila. Liza! Ostavi me! Razumem. Eto, to je prava ljubav. Pa šta je bilo dalje? E pa znate da je ta osjećanja ispoljila devojka iz našeg kruga, pa da za voljenog čovjeka žrtvuje sve, nego u pitanju je ciganka, naučena da izvlači korist i ta čista, požrtvovana ljubav sve daje, a za sebe ništa ne traži. Naročito taj kontrast. Da, kod nas u slikarstvu to se zove valer. Izgleda da je jedini moj dobar postupak to što nisam iskoristio njenu ljubav. A znate li zbog čega? Sažaljenje? A ne, nisam ja prema njoj imao sažaljenja. Ja sam joj se uvek divio. I kada je pevala, kako je pevala, pa i sada verovatno peva. I uvek sam u njoj video nešto uzvišeno. Nisam je upropastio iz prostog razloga što sam je voleo. Istinski voleo. I sada je to lepa uspomena. Ali gde je ona sad? Ne znam i ne bih hteo da znam, ali taj briljant, taj sunčev zrak u meni, sa mnom. Vaš život je neobičan. Ne, najobičniji. Jer svi mi iz kruga u kome sam se ja rodio imamo tri izbora. Samo tri. Prvo,
da radimo, da stičemo novac, da povećavamo zlo u kome živimo. To mi je bilo odvratno. Drugo, da rušimo to zlo, a zato čovjek mora biti heroj. Ja nisam heroj. Ili treće, da se zaboravimo, pijemo, lumpujemo, pevamo. Ja sam upravo to i činio. I eto do čega me dovela pesma. Dobro, a porodični život? Ja bih bio srećan da imam ženu. Mene je žena upropastila. Moja žena je bila idealna žena. Ona je i sada živa. Ali što da ti kažem, nije bilo igre u našem životu, a meni je bilo potrebno da se zaboravim, a bez igre ne možeš da se zaboraviš. Onda sam počeo da činim gluposti, a ti svakako znaš da mi volimo ljude zbog onog dobrog što im činimo i da ih ne volimo zbog onog zla koji im nanosimo. A ja sam joj naneo mnogo zla. Ona me izgleda volela. Petuškove, jesi li završio portret? Nisam, propala stvar. Ja vam ne smetam. Fjodor Vasiljević nam je pričao o svome životu. Tajne, ja? Pa ja ne smetam, ja? Nastavite. Vi niste potrebni. Ne volim ovog gospodina. Pred takvim čovjekom ne mogu ni reći da izustim. A sa vama mi je lako, prijatno. Dakle, o čemu sam ono pričao? O tome da vas je vaša žena volela. Da. To je neobična istorija. Moja žena je udata. Kako to? Razvod? Ne. Ona je ostala udovica. Pa kako to? Pa tako, udovica. Jer ja i ne postojim. Kako ne postojite? Ne. Ja sam leš. Živi leš. Vidite, vama mogu reći, to je bilo davno, kada sam već sasvim namučio ženu, proćerdao sve što sam mogao i postao nepodnošljiv. Pojavio se njen zaštitnik. On je usto i moj prijatelj i dobar čovjek, samo sušta suprotnost meni. Oni su se zavoljeli i počeli da zahtevaju razvod. Trebalo je svu tu laž. Ja nisam mogao. Verujete li mi, lakše bi mi bilo da se ubijem nego da lažem. Već htjedoh da se ubijem. A tada mi jedan dobar čovjek reče, zašto? I sve smo udesili. Poslao sam oproštajno pismo, a sutradan su na obali našli moje odelo i moj buđelar. Ja ne znam da plivam. Dobro, a šta je bilo s telom? Nisu ga našli. Posle nedelju dana nađoše neko telo, pozveše ženu da vidi. Telo se raspadalo, ona pogleda, je li on? Na tome se i svršilo. Mene su se hranili, a oni su se venčali, žive ovdje i uživaju. A ja, evo me, živim i pijem. Jučer sam prolazio pored njihove kuće. Osvetljeni prozori, nečija senka pređe preko zastora. Ponekad mi je teško, ponekad onako. Teško kad nemam para. Oprostite, čuo sam vašu priču. Priča je vrlo dobra i što je glavno korisna. Kažete, teško je kad nema para, ništa gore od toga, a vi u vašoj situaciji treba uvek da imate novaca. Jer vi ste leš. Dozvolite, ja nisam pričao vama i nisu mi potrebni vaši savjeti. A ja hoću da vam ih dam. Vi ste leš. I ako oživite, šta će biti s njima, vašom suprugom i gospodinom koji uživaju? Oni su bigamisti. U najgorem slučaju povući će se nekud u okolinu. Zašto biste onda bili bez para? Molim vas da me ostavite na miru. Jednostavno napišite pismo. Ako hoćete, ja ću napisati. Samo mi dajte adresu i bit ćete mi zahvalni. Ubite se, vama kažem.
Ništa ja vama nisam govorio. Boga mi govorili ste! Evo, on je svedok. Petuškov je čuo kad ste rekli da ste leš. Mene ostavite na miru. Huljo! Ja hulja! Ja hulja! Hulja! Očekuju nekog ministra, pa sam se sklonila. Lizo, čestitaj mi. Da? Dva dana ostajem kod kuće. Sutra će bez mene sve posršavati. Sutra ćemo ići u manastir. Divno. Viktore, jesi li donao vunice? Kako da ne, donosam. Evo vunice, evo kolonske vode, evo i pisama. A evo i zvaničnog pisma adresovanog na tvoje ime. A, da? Da znaš, Lizo, u vozu sam se skuvao. Bilo je nepodnošljivo toplo. Da. Šta je? Lizo, šta je bilo? Šta je? Šta je to za Boga? Šta je? On je živ. Bože moj, kad će me jednom osloboditi? Živ? Pa to je strašno. Ti si žena sa dva muža, a ja zločinac. Istražni sudija te poziva da se javiš 22. ovog mjeseca. O, kako ga mrzim! Bože, pa to je laž, pa sve sama laž! Laž! Verujte mi, veoma mi je žao što moram da vam postavim neka pitanja, ali sam prinuđen. Ja nemam šta da krijem. Okrivljujete se što ste se udali za drugoga, iako ste znali da je vaš muž živ. Nisam znala. I što ste nagovorili svoga muža podmićujući ga novcem da izvrši prevaru. Prividno samoubistvo. Da biste ga se oslobodili. Sve je to neistina. Dozvolite nekoliko pitanja. Da li ste mu u julu prošle godine poslali sumu od 1200 rubalja? Da, to je bio njegov novac, dobijen prodajom njegovih stvari. Taj novac je poslat 17. jula, to jest dva dana pre njegovog nestanka. Da, mislim da je 17. jula. A kad vas je policija pozvala da identifikujete leš, kako ste u njemu prepoznali svog supruga? Tada sam bila tako uzrujena, da ga nisam ni pogledala. Bila sam uverena da je to on. I kada su me pitali, verovatno sam odgovorila da je to on. Da. Verujte mi, gospođo, da ja potpuno razumem vaš položaj i meni je žao vas. Bili ste vezani za čovjeka koji je tracio imovinu, bio neveran, jednom rečju, dakle, koji vam je stvarao neprilike. Ah, ja sam ga volela. Pa prirodno je što ste hteli da ga se oslobodite. I vi ste izabrali ovaj jednostavni način, ne pomišljajući da će vas to dovesti do onoga što se smatra prestupom, do bigamije. Ja to razumem, a i porotnici će to razumeti. Pa stoga bih vam savjetovao da priznate sve. Ja nemam šta da priznam. Nikada nisam lagala. Nisam vam više potrebna. Ja bih vas zamolio da još ostanete. Pozovite gospodina Karenjina. Šta želite? Da li vam je bilo poznato da je Fjodor Vasiljević živ kad ste stupili u brak s njegovom ženom? Nije mi bilo poznato. Oboje smo bili uvereni da se on udavio.
Zbog čega ste gospodinu Protasu u oči samog njegovog simuliranja smrti poslali 1200 rubalja? Taj novac mi je dala moja žena da bi ga poslao njenu mužu. A ona je smatrala da je to njegova svojina i kad je raskinula s njim, smatrala je da bi bilo nepravično zadržati taj novac. Sada još jedno pitanje. Zašto ste prekinuli brakorazvodni postupak? Zato što je Fjodor Vasiljević uzeo to na sebe, pa mi je i pisao o tome. Imate li to pismo? Pismo je izgubljeno. Čudnovato. Sve što bi moglo da ubedi pravosuđe u tačnost vaših izjava ili je izgubljeno ili ne postoji. Da li vam je još nešto potrebno? Meni ništa ne treba. Sem da izvršim svoju dužnost, a vi treba da se opravdate. Možemo li ići? Vrlo mi je žao što moram da vas zadržim. Pozovite gospodina Protasova. Liza. Lizaveta Andrejevna. Viktore. Ja nisam kriv. Hteo sam da bude bolje, a ako sam kriv... Oprostite. Oprostite. Molim vas da odgovorite na pitanja. Pitajte. Kako se zovete? Pa vi znate. Molim vas da odgovorite. Pa dobro, Fjodor Protasov. Vaše zvanje, gospodine veroispovest... Kako vas nije sti da pitate takve gluposti? Molim vas da birate izraze i da odgovorite na moje pitanja. Pa ako vas nije sramota, izvolite zvanje kandidat godina 40, vera pravoslavna, dakle šta još? Kad ste ostavili odelo na obali reke i nestali, da li je gospodinu Karenjinu i vašoj supruzi bilo poznato da ste živi? Naravno da nije. Ja sam hteo da se ubijem, a onda... Ali o tome ne treba pričati. A što ste onda policijskom činovniku dali drugačiju izjavu? Bio sam pijan i lagao sam. A šta, ne sjećam se. Sada nisam pijan i govorim istinu. Oni ništa nisu znali. Verovali su da me više nema. A ako je neko kriv, onda sam to samo ja. A da li ste preko Simonova dobijali novac koji vam je slat u Saratov? Gospodine sudija, kako vas nije stid? Što se petljate u tuđ život? Zadovoljni ste što imate vlast i da biste se pokazali, mučite ne fizički, već moralno ljude koji su 100 puta bolji od vas. Molim vas! Ne treba da molite. Reći ću ja sve što mislim. A vi, delovođo, pišite, bar će u zapisniku biti prvi put razumne ljudske reči. Žive 3 bića. Ja, on, ona. Među njima su složeni odnosi borba dobrog i zla. Takva duhovna borba o kojoj vi ni pojma nemate. Ta borba se završava na određen način koji sve nas oslobađa, svima je laknulo, oni su srećni, gaje uspomenu na mene. Ja sam također srećan jer sam napustio život da ne bih smetao onima koji su puni života i koji vrede. I svi mi živimo. Odjednom se pojavljuje neka hulja, ucenjivač koji traži od mene da učestvujem u ucenjivanju. Ja ga teram. On odlazi k vama, borcu za pravosuđe, čuvaru morala i vi koji 20. u mesecu dobijate 20 rubalja u srebru za svoje pakosti, oblačite mundir i laka srca se šepurite pred ljudima kojima niste ni za mali prst, koji vas ne bi pustili ni u svoje predsoblje. Ja ću vas odstraniti. Ja se ne plašim nikoga, jer sam leš i ne možete mi ništa. Nema tog stanja koje bi bilo gore od mog. A sada me vodite. Mi možemo da idemo. Samo da potpišete zapisnik. Kako biste samo bili smešni da niste tako odvratni. Odvadite ga!
Ja ću vas uhapsiti. Lizo. Viktore. Oprostite. Tako je očigledno moralo biti. Dozvolite da vas upitam kako stoje stvari. Na redu su advokati. Da, kako se ponašaju optuženi? S velikim dostojanstvom. Naročito Karenjin i Lizaveta Andrejevna. Ne sudi se njima, nego oni optužuju društvo. To se osjeća. A Protasu? Strahovito je uzbuđen. Sav se nekako trese. Ali s obzirom na njegov život, to je pojmljivo. Da, molim vas, šta mislite, kakav će biti ishod? Teško je reći. Sastav porotnika je mešovit. U svakom slučaju, predumišljaj neće doći u obzir. Ivane Petroviću, tu sam. Jesi li doneo? Evo. Evo ti revolver. Glupo. Nisko. Dosadno. No, dragi moj, naša stvar dobro napreduje. Samo nemojte da upropastite sve u posljednjoj reči. Ja neću govoriti, šta da im kažem? Treba da govorite, samo se nemojte uzbuđivati. Neću ništa reći, kažite mi samo jedno, šta se u najgorem slučaju može desiti? Ja sam vam već rekao, u najgorem slučaju progonstvo u Sibir. Koga će progoniti? Vas i vašu ženu. A u najboljem? Crkveno pokajanje i... razume se, poništenje drugog braka. Drugim rečima, opet će me vezati s njom, odnosno nju, sa mnom. Da, kako to već sleduje. Ali nemojte se uzbuđivati. I molim vas, govorite kako vam ja kažem. Samo to. Glavno je ništa izlišno. I druge odluke ne može biti? Nikakve druge. Idite, ne zadržavajte se u hodniku. Odmah ću. Feđa, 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 šta si to učinio? Feđa, zašto? Prosti mi što nisam mogao drugačije osloboditi. Ne radi tebe, meni je tako bolje, Lizo. Ja sam već odavno gotov. Ti ćeš živjeti, živjet ćeš, Feđa, doktora. Doktora, zovite doktora! Znam ja i bez doktora. Viktore, s Bogom. Maša je zakasnila. Feđa. Kako mi je lepo. Feđa.